Pozvao sam vas zbog toga da se uverim da li je moje dete ili nije moje. E, mada je tu i moj prijatelj, drug, evo, i u kuću mi dođe i sve, da se mi uverimo da li je to moje dete ili nije moje. Pa ne znam, supruga je umrla, dete koje se zateklo, ta situacija koja je bila, ne znam zaista šta da vam kažem, eto. Dete sam ranio, volim ga, sad ko je taj otac, nek bude kako jeste. Mislim da ćemo naći neki zajednički jezik, da će to biti sve u redu. Pošto ona nema svoju majku, a ima mog drugo, to mi je drug, a to je roditelj. Da li jednog deteta ili drugog deteta, to će rezultat da odluči. Znači, ja ne begam od ničega. I da su moje i da nisu moje, ja i dalje volim. Moja žena je umrla pre 15 dana, 20, ja sam samohrani roditelj. Želim to dete isto da hranim ko svoju decu. To je njegova supruga, a moja kao drugarica, ljubavnica bila je. Sve ću da ispričam istinu, samo istinu. Nema laži, nikakve prevare, laži nema. Da li je suprug bio upoznat sa njihovom vezom? Pa nisam baš toliko znao koliko jesam, koliko nisam, ali ne bi o tome. U životu mnogo sam šta prošao, i dobro i zlo. A žena sam puno promenao, puno. Ako nije moje, nije moje, ali ja njega jako volim, pošto ona mene jako voli, ceni, pošto je devojčica jako dobra, ljubazna, prijatna i ne bi ga dao, nema tih para. Znači će mi to da sam našao sebi, u sebi pravdu i ljubav da se mogu prema njoj osjećati kao roditelj. Poštovani gledaoci, gledate emisiju DNK. Dobar dan. Ili dobro veče. Kako ste? Jao, što duva ovde u ravnici. Ajde da uđemo. Ajde unutra. Da, pa ne može ovde da se priča, ovde vetar nosi. Kao mali neki tajfun, da kažem. Kako vi to izdržavate? Ulazite, ne mojete se izvući. Da, neću ja. Ne mojete se izvući. Da, da, da. Uuu, ovde je lepo. Vi ste nas zvali. Jesmo. Vi ili supruga? Ja sam. Sad je ona zvala. A kad ste vi zvali? Ja sam pristao na sve da vas zovu. Kao, ja sam sad zvala. Onda kao ono prvi put. Kad... Vi ste pre nije on zvao, pre je komšija zvao. Pošto kad ja pre? To nisam ni znala. Pa zimus. To, zimuske, je jesem, šta je bilo, nemam pojma već. I onda ja sam stvarno rekla, neću da budem na televizor. Nešto sam bila besna i to, i tako je bilo. I ja sam pokupila, otišla od kuće, nemam šta da lažem. I onda kao što ste bili besna? Sve spremio i on otišao kao da vas čeka. I rekli ste kao uluje neka spremila i šta ja znam. Onda njemu jednom došlo u glavu, kao sramota od dece, ono ovo i odusto. E sad, pošto to sve prošlo, kao sramota, nije sramota, ja gledam i dete svugdje, da je to sramota, niko ne bi radio. I rekao, neka se otvrdi više da se vidi čije je dete. Da li je njegova, da li tog čoveka dete? A ko je to dete? Tamo je devojčica. Tamo je... S kim ona živi? Ona sad sa ocom živi. Da. A imala mama živo i mama je tvrdila da je to njegovo dete. Pa ste vi bili s tom majkom? Kako nisam. Bio je. Kako nisam bio? Bio je, pa ne, da ne bi ni drugačije mi zvali onda. Da. Sve mi ispričajte vi iz početka. Kako je bilo? Jeste vi bili u braku? Šta je bilo? Kako? Iz početka. Ja sam živio sa svojom suprugom u braku, a sa njome sam se znao godinama. I? Pa moja nekad je znala, čula da sam tamo, nekad nije znala i tako. A šta bi tamo odlazila? To vam bila ljubavnica? Da. Aha. Da. Pa kako ste mu oprostili to? Oprostila sam zbog moje dece što nisam i ja imala kome moje dece da nosim, pošto ja nemam roditelja. I ja nemam kome, ja nisam tela moju decu da stavim. I da. Tako sam morala da oprostim i sve tako to išlo i išlo i hajde. Čutala sam, trpila sam i sad evo došlo kraj i sada vidimo šta će biti. Vi imali tu ljubavnicu i? I ništa, ja nisam se ni nadao kao ispravno da će ona da rodi dete, razumeš? Da, razumem. Da sam ja znao, nego je ona tela da me osvoji da bi ja ostavio svoju ženu i svoju porodicu da oženim nju pa da idemo, jer ona ima familiju u Subotici, mati.
I... Dobro, da, ali ona i, bila udata ili nije? Koja? Pa ta vaša ljubavnica. Pa sad idemo kod muža i kod dece te. Čekajte, mi ćemo sad da idemo kod te vaše ljubavnice i njenog muža. Ta ljubavnica Nataša ne postoji više, zato što je umrela. Ali postoji njen muž i deca njena. I njegova deca, a sad tim se smatra da je jedno dete i moje. A kako je ona umrla? Kad je umrla? Umrela je pa pet, ima tri nedelje, dve, tri nedelje. Pa ima više. Pa, pa skoro mjesec dana će tu već biti, ne znam ja tačno kad. Umrela ona. Sad ostala ta devojčica, ono sto sa četvoro dece da živi. Ali ona rodila kao to jednu devojčicu, sad njoj je peta godina. Je, ona rodila jedno dete za drugu. Prvo rodila kao to kao što je njegova, a onda posle toga rodila za godin dana još jednu devojčicu. Ta devojčica je plava. I on kaže, ta crna devojčica njega ne prevlači toliko koliko ga prevlači ta plava devojčica. Ja, e sad ja tu nisam ja normalna. Ja se smatram tako. Jer devojčice su tu bili tri dana, kad to sahrane to bilo da ne vidu tamo, i ja čuvala decu. Deca nisu kriva. Da. I sad on tvrdi, njen, taj otac, iako je njegovo dete, on decu ne da. On neće devojčicu da razvaja od jednog od drugog. Jedno, pošto da rastu zajedno, ni to ni može du... Kako da ti kažem? Našim ne može do jedno da bez druge da budu, te devojčice. Da. E, evo to mi je stvar. A čekajte, kako vi sad, da vas pitam ja ovako otvoreno, ste se zavezali za tu plavu kad vi baš niste danac? Pa džabe kad me nekako privlači malo. Ne znam. Ta bela. Bela? Umiljata i prilazi meni i sve... Normalno. A ova crna? Ja je pitam u oči koga više voliš, tatu, svog ili mene, ona kaže... Dobre, mene. To je opet je dete. Pa, dete. A čekajte, ali vi sumnjate, je li to, vaš, to dete s ljubavnicom, to plavo ili ovo malo crno? Svi kažu da je moje crno, zato što sam ja crn i liči kao na mene. Svi da. Pokazuju, evo imam ja tu i sliku, ali nije bitno, no. Ićemo tamo da vidite sve na da, da. Delo. Da. Nema tu šta. Da. Ni laži, ni izmišljotine. Tako da, ovaj, ne znam, evo. Pa će se utvrditi na kraju šta je i čije i... A šta kaže taj njen muž? Šta on ima da kaže? Ništa on ne kaže. Po ovako kaže... Pristo je eto sad i on na to sve da se uradi, da se vidi. On je pristo sve i... Ali on se boji on da... On je znao da su oni bili, da ti ja kažem, da su bili ljubavnici i svi. Ali oni se dalje družili, on dolazi kod mene u kuću, da je dolazio. I danas je bio kod on, to ništa nije bilo. Opšte, to... Njemu, kao razumeš, drugar. Kao drugari i drugarici su bili i u firmi zajedno radu i svi zajedno su bili uvek i šta ja znam, samo on se boji kao da ne uzmemo mi devojčicu. A ja sam rekla, hoćemo tu doradimo, nećemo uzeti devojčicu. Nek deca rastu zajedno. Nećemo razdvajati decu. Nećemo je razdvajati. Oni kad budu punoletne pa neko drugi... A kad bude ovaj devojčica shvatila i to, da se možda će saznati da je on njen otac. Šta ja znam, jer, znaš, jer ona ne zna. Ovaj... Da ti kažem pravo istinu, ja toga se bojim najviše što je žensko to dete i što nisam siguran da li je moje ili nije moje. Džabe meni svi trube u glavu, moje, moje, moje i ja sam postao malo bezobrazan pa malo i razočaran nekad pa nekad i popijem i tako. Znači imam tu muku jedinu, a sad vi ćete mi pomoći pa ćemo vidjeti da se uverimo. Da. Šta je zapravo istina? Ali neće u tom devojčicinom životu to ništa da promeni. Neće, neće. Neće. No i neće ništa promeniti neće. Toj devojčici. Njoj, devojčica promeniti će ostati, ona promeniti. Mene ne zove tatu, nego njega zove. Njega zove Boža. Njega a mene zove tata. Po imenu. Razumeš? Ona zove, ona bila tu tri dana. Ona je plakala da ide kući. Hoće kući, hoće kući. Navikla je tamo. Neće on ju odranio, nisam je ja. Tamo oni su odranili. On vole tu devojčicu isto kao ovu decu. Ovaj, da vas pitam nešto. Da? Meni se strašno čini da biste vi voleli da vam je ona ćerka. Da se ispostavi da jeste vaše dete. Pa, da bude istina. Da. Da znam na čemu su. Da li je moja ili nije moja. A što biste to voleli? Pa tako da ne ostane da se, kako bih rekao, žensko je dete, ko zna kakav uslov će imati u životu i šta. I da i ona zna kad bude veća. Ko je otac? Eli njena je mati govorila čim bude veća i starija, da će ona učiti i govoriti ko je otac. A šta vi ovako mislite i osjećate? Jel to jeste njegovo dete? Ja ne kako da ti, ja nemam šta da osjećam. Nemam šta. Ja nemam šta da osjećam. Nek je laka crna zemlja. I ja sam rekla i to. Ona meni život zagrčavala godinama.
I ja sam rekla, nek je Bog da sreće i zdravlje da živi pored te dece, jer njih mati treba. Ali ja to nisam kriva što, na primjer, ona umrela. Bolesti. Sutra mogu ja umreti, bilo kaj razumeš, ja nisam te kriva. Ja nisam je zlom opet želila. Ali ona meni jeste život zagorčavala. Ona znala da ja imam dvoje dece, šnji. I da ona to nije trebalo ulaziti u tuđ brak. Da je bila svjesna neka žena. Jer ako već ušla u tuđi brak, i ako znala da to njegovo dete, ona je trebala skloniti to dete. Jer ne znam i kako se osudila da rodi to dete tim čoveku. Ja ne bi se smela da se osudi. Nikad ne bi to smela da se osudi. Ali ona se osudila. A da vas pitam, kad je ona bila trudna, je li ona vama rekla da je to vaše dete? I... to, je, znači... to je već bilo, malte nekad se porodilo. Tad vam je rekla? Da. Zato što nije bila sigurna ni ona. Ne, ona je ovaj... Nije bila sigurna, dok, znači. Dok se porodila, ona je kazala da je moje dete, a opet... On je, on je prihvatio to i jednom sam je ja napomenuo. Ona kaže, pa možda ne bi dao pare. Nije, ja znam, njoj je to bilo u cilju, ja vam otvoreno kažem i ispred svoje supruge, njoj je to bilo u cilju da ona ovaj, razruši moj brak, da bi ja nju ženio, da bi pobjegao s čume, kod njeni da živi, razumiješ? A ja opet koliko toliko i nepismen i što onaj kaže, navikao sam na moju ženu, ja sam sa njome ovaj... u braku 27 godina, nije to jedan dan, a s ovom sam bio 5-6 godina, eto, 7, koliko sam se vukao, nije bitno, ali, kažem, nije to sve, ali to je tako, eto, ispalo i sad, šta je tu je, hoću da se zna. Mada i taj njen muž tvrdi da je moja, otkud ja mogu znati da li je moja, da li nije moja. Vi ste bili s njom, vidjeli se, ona rodila vaše dete, to se nastavilo, vi išli tamo u kuću kod njih, dobar dan, dobar dan. Svi su znali da ste vas dvoje u vezi, to jeste. I to su svi prihvatili. Cijela kuća zna. Pa kako to? Pa lajmo, što? Što? To... Pa ne, vi imate ženu, on ima muža, malo mi neobično. Pa, ima nešto, postoje ovo nešto. Nije to sve u ljubavi, eto tako na vratu, posla i šta sam. Ako je muž tamo, ne mogu ja biti s njoj voditi ljubav. Ali mogu sesti, popiti pivo s njima ili kafu ili... pojesti nešto. Pa znam, ali... skuvamo nešto. E onda k nje je muš kao naviđen na to i ja mu kažem, kaže šta je i boja, šta je? Pa rekao, rekao, tvoja žena, rekao, priča celim kucuru, rekao, svima razglasio da je to Božino dete. Pa kaže, i on priča po firmama da je njegovo dete. E. Ma da, to se ne zna ništa. E. To je ravnica. Ja sam ubeđena da je to zbog ravnice. Ne znam. Ma nije. Uradit će se. Ne znam, ja ne uradit će znam. Se, pa ćemo saznati. Da. To je najvažnije to da ćemo mi da pomognemo. Ja tela da uradim i da znam. Da. Rešila sam i gotovo. Tako je. Kako se vi osjećate kao žena? Imate muža koji ima ljubavnicu. A šta sam mogla da radim? Svađali smo se. Bilo je čudo. Bilo tu svega i svačega. A šta sam mogla? Nisam, kako da ti kažem, ja sad kažem ispred njega. Da sam imala i meni bio žao za moju decu. Ja i moje djece nikad ne bi ostavila. Ali mogli ste njega da isterate? A, pa terala sam ga. I ode i vrati se. Vrati i se. Dođe i svašta je bilo. Jest. Svašta je bilo. I onda tu smo, dok ti sin nije uz u sobu, pa tu smo imali jednu sobu, pa više puta smo se i obaškirali i svašta je bilo. Nema nešto da laža. Posebno kao posebno spavali. Posebno smo se kao spavali, obaškirali smo se i svašta je bilo. Svašta je bilo. Ali ajde, svega sad to je prošlo. Prvo, ona je umrela i šta sad, nek se sazna da je dobro. To dete njegov. O pokojniku sve najbolje što pa, se ono kaže. Opet neko zove. Da se javim. Javi da, se. Halo. Božo, Božo vam treba. A vi ste? Ljubo, Ljubo. A, Ljubo, pa mi ćemo sad da dođemo kod vas. Kaže, evo sad ćemo. Da ne bude kasno zbog deset. Ne, ne, evo mi krećemo za 2 minuta, bukvalno smo... Pa nema još, tek sad nam stavljaju. Znači, popričaj. Ovaj ne, čovek strašno viče, da nije razuman, odmah da se on krene jer on neće... Da, no, ne znam šta ima, ali moramo da krenemo. Ajde, ćemo idemo. Ove da skidamo ove. Ne, pa ponesite, vi ćete to da pričate. Gospođo, vi ponesite to tako, pa ćete da date ovom momku što je zvuk, on je inženjer zvuka. Ajde, idemo. Do, kako ću ja ovdje nas? Nataša i ekipa su vrlo brzo došli do druge lokacije.
E, jesmo tu stigli? Tu smo. E, ajde. A što ima opasan pas? Ma, to su vezani. Hm? Vezani su. Vezani su. Ljubov. Tu. Ovo, ako bude s neke loše namere, niko od vas dobro neće proći. Nemoj pretiti, nema tu ništa loše. Ništa loše namere. Prvo je stvarno došlo dete bilo malo, a ne posle smrti moje suprte 15. dana. Niko ti dete ne plače, uznamiravate i mene i celu familiju, porodicu, gledate mi mira, opšte vođenje. Znači, mora da prodaje mi kuću i da bežem. A što si pristo? Čekaj se. Pristo? Pustio sam vas, rekao možda, ja sam mu dao svoj izjavu. Jesi pristo? Ja sam tebe pitala kad si bio kod mene. Ja sam pristo. Što si pristo? Da nisi pristo, ja bih rekla, ne pristaješ. Ja sam dao svoj izjavu. Ja sam samo svoj izjavu. Nemojte se svađati lepo. Ja ne možem da se svađam, Ljuba. Tebi niko nije došao da uzme decu. Tebi niko decu neće zeti. Ja sam samo dao gospođo svoj izjavu. Pa nema šta, Ljubo. Ja toliko ljudi... Ti se mene se bojiš, a njih se bojiš. Ja više ne znam ko mi ljudi, prijatelj, ko mi ne... Nema čega da se bojiš. Ja sam stavio naleticu, molim vas, koje mi pomoć, tukli su se tu kad sam došao. Pa šta smo mi ti krivi? Šta ja nemam mira, ljudi... Jesi ti bio kod mene u kući? Jesi bio kod mene? Šta ja znam šta se dešava? Šta ja znam šta se dešava se kod tebe, brate, u kući? Jesi vi slažete s tim da mi uzmemo bris detetu? A kad to nije urađeno, kad je dete bilo na 3 mjeseca, nek se urani sad kada 6 godina. Svaki. Bukalni bris bio je neophodan za analizu od potencijalnog oca kao i od deteta da bi se utvrdilo srodstvo. U Centru za genetiku odmah se nastavio lanac pretrage. Najsavremenijim metodama bit će utvrđeno srodstvo. Voditeljka će uskoro pročitati rezultate. Dobar dan. Svaki dan. Svi ste tu, sad s kim da se prvo pozdravim? Poštovanje. Ajde. Hvala lepo. Dobar dan, kako ste? Pa bit će bolje. Došli ste? Pa, što da radim? Moram da proći. Jeste malo popričali? Pa naravno. Da. Svaki dan mi popričamo, uz pivo. Uz pivo? Da, da. Dobro. I bez piva. Pa i bez piva. Nije mi to baš pivo u celosti života. Nego je važna ta priča i drugarstvo. Vidim, sad ste dosta bolje... Pa, znate kako, supra obrao pre 20 dana, 4 deca, samohrani roditelji, ne može, nešto... Ali sad ste ovako malo, stabilizovali ste se i to? Da, nešto malo. Da, dobro, aj, hoćete da uđemo, da ne pričamo aj, ovako napolje? Mi vas očekivamo sad. Evo, mi smo došli, ajde vi prvi, gde se izvolite. Ide? Izvolite. Pa evo, aha, evo ovuda. Tu je supruga, da. Čeka vas više, osedila je sirota. Osedili ste, kaže. Mhm. Da. Očekanja. Očekanja. Nisam ja, nego oni. Oni, šta je sad oni, s njima? Oni. Oni su nešto krivi. Zajedno ste seli tako tu, to je jako lepo. I stvarno mi je onako drago da vidim da se vas dvojice u stvari dobro slažete. Uvijek smo se dobro i slagali. Mislim što se tiče nas dvoje. Eto kako on rekao, ja ne znam šta više da kažem. Tako je bilo. Tačno. Pa ne, istinu kaže samo, nema tu ni laži ni prevar. Da. Stvarno. A malo morate da priznate da je neobična situacija. U čemu? Pa vi sad bili sa njegovom ženom, a vas dvojica ste i dalje dobri drugari. Ja mogu garantovati da on neće biti sa mojom. Pa ljubav je čudo. Pa čujete vi što on kaže? Nemam reči. Neću da kažem ništa zato što je popio. Bez obzira. I šta imam šta ja da kažem? Ja ću to kasnije trezani pijen. Popio je. Pa šta? I za to puno već da čekaju vas. A čekajte da vas pitam nešto. Meni ova situacija i njihov odnos kad su me dočekali na kapiji uopšte ne izgleda da se njih dvojica nešto foliraju. Uče. Oni su izgleda stvarno dobri drugari. Pa jesu. Pa to ne može niko nam zabraniti. Pa jesu. Pa je oni, Ljubo, pa sam ti se zamirio nešto. Ne? Jesu, dobro drugari. I koliko traje to vaše drugarstvo? Pa mi se znamo. Ja sam se zaposlio negde 99. u komunalac. Pa neke 15. godine. A to što je bio taj slučaj sa vašom ženom, što su oni bili ljubavnici? Je li to nešto poremetilo? Ja nisam znao čitavu situaciju, koliko toliko, koliko jesam, nisam. Ne bi baš to ni pričao. Šta je bilo, bilo. Dobro.
Ispričaj samo istinu. Pa ne mogu sad ja pričam. A dobro, ono što jeste, jeste. A dobro, je rekao čovjek šta je bilo, bilo je. Šta ima ti sad da pričaš? Ja, nažalost, onaj pokoj, ja da ne bi da vraćam film, pošto je supruga me umrla. Ti ako si popio malo, nisi popio mozak. Govorim. Eto, ti bude jasno. Ja vas razumem. Jedno što je deca sa njom, tako da... Da, sad ste malo vikali na njega. Da. Malo ste vikali na njega. Pa moram. Pa slušao. Kad kako? Jako. Nije baš poslušan. Ma kako, kad su žene u pitanju. Šta kad su... Jako poslušan. Šta kad su žene u pitanju? Ne znam. Ona slabo sluša. Pa kad ste viče ona? Ništa nije opasno. Bitno je lepa reč i lep sporazum. Svuda, znači sve lepo gradi. Možeš ti biti bedan, siromašan. Ili bez obzira bogat i ne znam šta, ako nemaš lepo reći i lep sporazum. A sad se nasmijela vaša supruga. Pa šta, pa šta da radim drugo? Pa šta, jeste. Ja pa jel vas on osvaja sa tom lepom reći? Pa ne, pa ja nikad nisam ga ni dočekala, ni tima, ne. Nema kuvano. Jesam ja to rekao. Prijavo je, skrna polje, vidite sami. Jesam ja šta to drugo da kažem? Čekaj, jesam ja to nešto? 30 godina braka živimo, znači da ja se ja tebe ponizio ili... Nije, pa nije. Pa šta drugo da imam da kažem onda, kajde? Pa nemaš sad ti da kažeš kad ja... sam rodila, ja i dalje tebe volim, ne može meni niko ništa. Sina imam, što kaže već veliko... Ali kaže da vas voli i da mu niko ništa ne može. Nemoj ti biti smiješna. Šta je bilo, bilo je. Sad će se saznati i gotovo, ja sam to tela i gotovo. Jeste. Znači to što teli komšiluk ponovo da pokrene, ja nisam to tela da dozvolim, da priča narod ovo, ono, zato sam ja to tela. A čekajte, znači vi ste nas zvali, u stvari ja vi hoćete zvala, ove rezultate. Ja sam lično zvala vas. I kakvi biste vi voljeli da budu rezultati unutra? Meni je sve jedno. Šta ti kažem? Samo da znate. Ako je dete njegovo, dete krivo nije. Ako je njegovo, opet dete nije krivo. Da. Deca su deca. Deca nikad kriva nisu. Malo vas izgleda, nervira činjenica kad on... To mi ne dirao mene, ali džabe kad to meni ide na živce. Šta znači to? Kažite mi, šta se cepate sad od smeha? Joj, dobro je, Bogu hvala što ja, meni ne smije, beli luk, ajde ovo alkohol, ali beli luk. Ali će ti biti. Ja, hoće ga izudarati. Iju, bit će svašta. Ko vola u kupusu. Izudarat će. Bit će svašta. Dok tata može da financira. Bit će svašta. Ste vi rešili to već? Mislite da se manemo ove priče? Pa zaista. Boje da se mane te priče, da malo manje priča. Šta vi mislite? Na osnovu dobijenih nalaza iz dostavnih uzroka zaključuje se da je osoba čije je uzrok obeležen sa Božidarom i Dakom. I ne bi ga dao, nema tih para. Sve ću da ispričam istinu, samo istinu. Nema laži, nikakve prevare, laži nema. Ljubov. Ovo ako bude iz neke loše namjera, niko od vas dobro neće proći. Jeste vi slažete s tim da mi uzmemo bez detetu? Pa kad to nije urađeno, kad je dete bilo na 3 mjeseca, nek se uradi sad 6 godina, slažem se. Vi ste nas zvali. Vi ili suprug? Ja sam. Sad je ona zvala. I onda ja sam stvarno rekla, neću da budem na televizoru. Ja. Znači, ja tu nisam normalna. Ja se smatram tako. Jedna opcija postoji samo za nečiji jezik. Nema suda, nema tužbe, nema. Ne, ne, evo mi krećemo za 2 minuta, bukvalno smo... Nema još tih sada. Znači, se popričaj. Deca su deca. Deca nikad kriva nisu. Šta drugo da nisu? Oni mi krivi. A čekajte, znači vi ste nas zvali, u stvari ja vi hoćete zvala, ove rezultate. Ja sam lično zvala vas. I kakvi biste vi voljeli da budu rezultati unutra? Meni je sve jedno, šta ti kažem. Samo da znate. Ako je dete njegovo, dete krivo nije. Ako je njegovo, opet dete nije krivo. Da. Deca su deca, deca nikad kriva nisu. Šta drugo da kažem? Oni mi krivi. Ja sam i sad i njemu rekla, i ako i njegove, i ako nije, ja ću i njemu pomoći koliko budem mogla sa tim dvoje male devojčice. Šta drugo da mogu da kažem? Mislim, mojim drugu. Zato što je teško čekalo deset, ova su velika, ova su mala. Koliko budem mogla, ja ću mu pomoći. Da ih pričuvate, da ovo... Da ih pričuvam i to tako.
Da. Yes. Kad god bude mogla. Pa u stvari ima puno ljubavi tu između svih vas, ja mogu to da primetim. Nema drugo šta da kažem. Mi smo sa sela, mi nismo bezobrazni. Deca nisu kriva. Šta treba da se ubijamo? Imam i ja moje deco, moju unučad imam. Nemam šta. To, ovo mi je sve u redu, ali malo vas izgleda, nervira činjenica kad on... Eto, to. To mi ne dira on mene, ali džabe kad to meni ide na živce. Da. Odmah, meni... Otac mi je bio alkoholičar i kao detinjstva šta ja znam. Da. I onda ne treba nikom meni, ja čim nekog vidim malo popije, meni to ide na živce i gotovo. Eto, i tu je pogrešio. Što je pogrešila ona? Pa zato što ona mene pijenog ne može da podnese, ona posebno spava, ja posebno krešim. Ne mogu i ne mogu. A, mislite, to je razlog zašto ste vi našli ljubav? Guši, imam taj bolest što me guši. I onda ja ne mogu taj alkohol da podnesem. Pa smrdi čovjek kad pije alkohol. Pa ajde, kaži mi ti, molite da ne smrdi. Smrdi, moj muž kad popije rakiju, ja kažem, ja osam. Ajde, kaži da ne smrdi. I onda on uzme pivo. On to ne oseti, na primer, jedan. Pa možda da peće na vodku. Vodka ne smrdi, kaži. Ja osetim. Ne, ja ako pojedem beli luk, njoži smrdi. I smeša piće, ne mogu, džabe, mene to uguši. Aj, to je mađarska krv. Džabe, mene uguši gotovo. Vruća žena. Ne mogu. Tako kaži, šta to znači? Ja ne mogu to da ponesem. Šta znači to? Kažite mi, šta se cepate sad od smeka? A njoži smeta alkohol. Smeta ako beli luk ima kobasicu u belom luku ili sarma ili... A ne mogu, džabe, kad ne mogu to da podnesem. Ona je taka ženska, ne mogu da podnesem to. A drugima ženama ne smeta. Meni smeta. I onda neko nađe utehu prema drugoj ženci. Joj, dobro je, Bogu hvala što ja, meni ne smeta beli luk, ajde ovo alkohol, ali beli luk. A, će ti biti. Jao, hoće ga izudarati. Iju, bit će svašta. Ko vole u kupus. Izudarati. Biće svašta. Dok tata može da financira. Biće svašta. Ste vi rešili to već? Mislite da se manemo ove priče? Pa zaista. Boje da se mane te priče, da malo manje priča. Šta vi mislite? Ja mislim da je 100% monotac. A šta ste mislili do skoro? Pa nisam mislio, nego sam znao. Da je on otac? 100%. Pa ste nekad mislili da ste vi? Pa ja sam to očekivao da nisam ja, ali ajde. Sad će pokazati pa. Teče voda kako teče, ali nisam znao da će supruga da umre. Ona je rekao, ne daj to dete, vidio sam ja da to ono belo, ovo crno, vidi se iz aviona. A ja opet ponavljam, ja to dete isto volim kuda je moje, to nema šta. Ja sam opet išao, naćemo zajednički jezik, to je najbolje. Jel, jedna opcija postoji, samo zajednički jezik, nema suda, nema tužbe, nema. Ja sam ostao sam pa to je jako. Ali i vama zahvaliti. Zahvaliti vama svima i našoj saradnji. Eto, situacija sa decama, što je supruga umrla, što sam ja sad samohrani roditelj, što nam vikala ne daj to dete, ne daj tu decu, čuvaj tu decu. Ja ih čuvam i nadam se da ćemo naći zajednički jezik, da će to biti sve okej. Pa ja mislim da hoće, kako ja vidim da sad stvari stoje, hoće. Ali ja ne znam sad kome da dam kovertu. Njemu. Njemu? A zašto meni? Pa za, gospođa je zvala. Boje, ovaj... Što sam ja pismeniji ovi, šta? Pismenije, Boje ćeš to čitati, ja... Pa zašto sad ako meni... Ako je malo slovo, ja ne, neću moći. Meni dobro. Sve jedno da ću čitati njemu, meni. Boje ne čita on. Ti, Ljubu, počitaj. Ajte, onda odlučili smo jednoglasno uveriš, što vi kažete dogovor. Otvorit ćete, okrenut ćete drugu stranu i naglas ćete pročitati da svi čujemo. Pročitaj. Mišljenje piše, okrenite samo ovako, ne drugi list. S one strane, Ljubo. Mislite ovako, jel? E, tako, da, vidjet ćete, piše mišljenje i ja naglas sad... pročite. Na osnovu dobijenih nalaza iz dostavljenih uzroka zaključuje se da je osoba čije je uzrok obeležen sa Božidarom i Dakovom jeste biološki otac. Osobe čije je uzrok obeležen sa... Znači, moje, ja? Ovdje tako piše, tako... mislim. Tako je. Ja mogu da ponovim. Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzroka zaključeno je da je osoba čije je uzrok obeležen za Božidar Vidakov jeste biološki otac osobe čije je uzrok obeležen s... Znači to je dete. Šta je tu je? Tako piše ovdje, mislim. Eto, ja ne mogu da menjam. Pa to nema laži. To je stvarno, mi smo to uradili u klinici, stručnjaci na osnovu... Piše da jeste biološki otac, ja tu ne mogu ništa da menjam. Ni da tvrdim, ja opet ponavljam da ja to dete zaista puno volim i
eto, nadam se da vi nećete da meni ga uzmete, ja hoću da ga odranim kao svu moju decu. Zaista ga jako volim i dok sam živ, voću. Neće ti tebi dete niko uzeti. A vi sad radite šta god hoćete. Neće nema tu šta, mi smo se dogovorili. A ja opet mislim da ćemo se mi sporazumski dogovoriti. Da je kod tebe, ali, ostane, vidiš, da je, ja opet je bilo. Evo, ništa meni. A, ovaj, piše jeste. Ono ne, mislim, ja ne mogu da menjam ono što vi ste to... Tu. Ovo, hoćemo... Mene i dalje ništa ne privlači. Sada njega privlači, ne privlači. Ne privlači, nije odraslo dete kod njega, pa zato. Ništa me ne privlači. Ozbiljno ti kažem. Mislim, ono je jednu ruku što je on malo... Zato što dete nije odraslo. Digo ton, pa zato. Rekao, ajde malo, ali ovaj, meni ništa ne igra ovo. Nikako. Ko... Da, ne postoji. Mi možemo igrati... Kako se sad osjećate? Pa isto, normalno sve. Normalno. I ja sam tamo svaki dan među decama i s njime zajedno i on sa mnom i sve to normalno će ići i dalje. Evo, on sam priznaje i sve to. Možda kad malo odspavate pa kad se slegne to sve... Možda radi vam se čega? Prvo... Možda radi čega? Pa ova informacija... Pa spavamo mi... Malo je 4 godine već, koliko, znate koliko kako, je... Znate kako, meni je baš drago što eto, se uočio da je to njegovo dece, dete, da posle ne bude, eto, nije moje, moje je. Znači, meni je baš drago što on zna da je to njegovo dete. Da se zna istina. Jeste, ti da si da se me zna ubedio. Istina, da ne bude sutra, je, to nije moje dete. Znači, jeste, ja hoću tačno. Do kraja svog života da je odranim, da je pomognem što se tiče mene. To ali, sam zaista ja, meni da je drago što je, on da zna da je to njegovo dete. Sve i gotovo. Hvala ti. Mislim, meni je drago što on zna da je to njegov dete. Ne, ti si bio upravo, pošto si me ubeđivo, stalno da je moje, a ja nisam verovao. Hvala njemu, kao drugu i prijatelju i... Mislim, na svemu hvala i vama svima ovde, nema šta, i moje supruge svima. Pogrešio sam, ja sam kriv i gotovo. Ali lepo ja se sve kriv. Završilo. Jeste, tačno, potpuno upravo. Neka sad svi znaju, nek budu svi zadovoljni, cijelo selo, a ne pričaju ove priče, one priče, maltretiraju njega, ovaj mene. Ovaj priča ovako, ne priča onako, ne ovako, ne ovako. Što se tiče, meni je baš drago što se zna da je njegovo dete, znači ja ću ga podizati, ne bi volio da se... Dete ostane dalje kako je bilo, niko neće dirati, ja sam ti rekla. Ja imam troje dece mojih, on se boji da neće... Ja imam troje svojih dece. Pa da, i da raste tu sa svojim, to su polubraće i sestre njoj. Ba da, mislim da će biti zajednički jezik, da će to biti sve u redu. Ne bi volio da se rastaju ta deca. Nije da, može, da se ne daju. Može to ni da se rastaju. A kako ne, se vi sad osjećate? Ja to je isto, kako da se osjećam. Normalno. Znači oni su nije... svi znali i kako svi su imali neko osjećaj. Nije ni prvi poslednji da se to desilo. Samo jednostavno ja. Da, jer ja vidim vašu emisiju ko šta se dešava sve. Svašta, da. Razumeš? Ja sam gledala jednu ženu što je kao prijavila da imala troje dece. A ni jedno nije njega. Kao mi pratimo njegova vas, su deca. I kad na kraju nisu njegova deca i pitaju čija su deca. I ona je rekla, ona ne zna čija su deca, kaže, niti mi treba ta deca, kaže, no ste u dom. Da. E, to nije roditelj. Razumeš? To nije. I onda šta? To. Ne, nije to uopšte, nije sramota. Ja sam iz početka mislila to sramota i ono ovo. E, kad sam malo razmislila, rekao boji da se to uradi, da se sazna i gotovo. E. Ja mislim da to je okej, okay, da će dete zrasti zajedno dobro i to, da će pa biti okej s tom detom. Mislim, ne bi trebalo da dete ima neke posledice što se tiče toga. Ma ja mislim isto da će deca, to sve... Imam, što se tiče mene... Ako se dete tu pruži ljubav i to sve, pa, sve će da, to da znači, bude kako treba. Znači, nema tu potrebe praviti neke scene. Ni to ona dete može da zove, voli. Ona njega zove Boža, njega tata. Da, normalno kad dete odraslo tamo. Jeste. Pa da. Ali da pitamo majke. Ovu malu belu, vi onaj dan kad ste bili, vi ste samo crnu probudili. O, boj, moju čerku. Dobra, je ona je još ona mala. Bela. Ova je već razumnija. Više znam. Ova je opet više, je mala. Umijata je zato što je mala. Da, što je mala. Oni rastu su kod mene zajedno tako pa da imaju... Pa je nekako umijata je ova mala nego ova starija. Ma, to što je mala. Sve će to da bude kako treba. Moram da primetim da su lepi miše. I ovaj zumbul da, miriše. Malo vas izgleda, nervira činjenica kad on... Eto, to. To mi ne dira on mene, ali džabe kad to meni ide na živce. Šta znači to? Kažite mi, šta se cepate sad od smeka?
Joj, dobro je, Bogu hvala što je, ja, meni ne, beli luk, ajde ovo alkohol, ali beli luk. Ali će ti biti. Ja, hoće ga izudarati. Iju, bit će svašta. Ko vola u kupus. Izudarati. Bit će svašta. Dok tata može da financira. Bit će svašta. Ste vi rešili to već. Mislite da se manemo ove priče? Pa zaista. Boje da se mane te priče, da malo manje priča. Šta vi mislite? Na osnovu dobijenih nalaza iz dosadnih uzroka zaključuje se da je osoba čije je uzrok obeležen sa Božidarom i Dakovom jeste biološki otac. Osobe čije je uzrok obeležen sa... Znači, moje, ja. Ovdje tako piše, tako, mislim. Tako se iznosi, da. Ja mogu da ponovim. Ti si bio u pravu, pošto si me ubeđivo, stalno da je moje, a ja nisam verovao. Samo jedan savjet, nemojte puno belog luka i alkohola, smetate ženi. Pa naću drugu. Nemojte to da radite. Ja ću ga izbaciti napolje. Da, neko nađe drugu. Kapija mu je otvorena. E, drago mi je da smo vam pomogli. Ja sad iskoče, nemojte begati, onaj dan ste... Da vas posluši. Nemojte, ljudi, molim vas. Pa i onaj dan ste pobegli, pa nije fair stvar. Ajde, šta ću, ako je to tako, ništa. Ja ću onda da odjavim emisiju. Dragi gledaoci, vidimo se sledeće nedelje. Ostavite nam u zdravlju, doviđenja, prijatno. Mi moramo malo da proslavimo ove lepe vesti. Gledali ste emisiju DNK. Zvao sam vas da utvrdite, potvrdite ili demantujete moje očinstvo na detetu. Pa ta sumnja se javila kad sam mu rekao da dete nije njegov, kad smo se posvađali prvi put. I on kaže da sam ga povredila i da od tad je počela. I pre govorili su i komšije da nije njegovo, da on ne može da ima decu. Ta sumnja se javila i toku same trudnoće zbog baratanja datuma porođaja. Ajde, Milo, i ti sad 10 dana vam, tam, glupos. 10 dana tam, 10 dana vam, to je 20 dana. Pa ja jesam bila u toj paralelnoj vezi, ali nije to nikakva... Za mene sumnja, ništa, to je za mene normalno. Za mene je to normalno. Kad je dete u pitanju, nije baš normalno. Dok je trajalo, trajalo, kad je prestalo, prestalo. Ovi rezultati meni mnogo je znači zbog pronalaženja svog mira i u duši, i u ostu, i u životu. I... To što kad sam nosila... Nije verovao da je njegova, našao je drugu ženu. Mene je zabatalio, ja sam bila u Šapcu mjesec dana. Kad tad javi mi se, kad tad ne javi mi se. Težak period sam ja provala. Bila sam sama, niko nije bio uz mene, verujte. Ni majka, niko, nije on došao nekad da mi poseti. Nije bitno da mi je donesao. Imala tam sve. Ej, dođeš, odeš pa kod nje, nemoj da mi pričaš. Pa nije. Nije tako, jeste pa tako. Da ti ideš drugoj ženi, ja ti nosim dete, pa mučim se, znači leži, moram da mi leži u bolnici. A ti drugu ženu našao, molim te. Pa mislim, to nije lepo. Ideš drugoj ženi, pa dobro, nismo se venčali, ali nije. A ti si hteo, išao si s tom ženom i sa mnom. Pa i ti si. Pa sad, koja... I sad dete se rodilo i normalno. Pa sad i ona je bila u paralelnoj, kad nismo bili trudni ni ja ni ona. Ja sam se trudio da i ja budem u paralelnoj, pa eto tako. Otkud sam ja znao da će ona kupiti kuće ili upoznaš ko će, da li ona je bila 5., 10., kud ja znam ko. Ja sam dugo bio sam. Kad se devojčica rodila, i dalje je ta veza trajala, i dalje traje. Kraj.